Imam sve planove koje sa 24 godine možeš da imaš. Znači, ono, meni je zemaljska kugla mala trenutno. Stalno misliš da li da odem i da li me tamo negde čeka nešto bolje i da li ću tamo bolje da se snađem i više da uspem nego ovde i to je večita dilema. Ja mislim da je svako krojač te svoje sudbine, odnosno sudbina je ono što nosiš u sebi kao energiju i sve što se dešava je zapravo da privučeš pozitivno ili negativno ono kakav si ti. Svaki odlazak, svaka migracija je uvek u neku ruku skok u prazno, jer nikada ne znaš šta te čeka. Ja odgovor na pitanje otići ili ostati nema. Ja mislim da svako ko je nezadovoljan svojim životom mora da proba. Kod kuće smo zaštićeni od svega, znači postoji jedna određena erija u kojoj se družite, da ne kažem krijete, prosto si u svetu suočen sa svetom. To te odlazak u inostranstvo nauči, biti fleksibilan, stalno, znači ništa nije onako kako ti zamisliš. Čini mi se da sada imam više hrabrosti da napravim neke promene, čak možda i loše, više hrabrosti nego što ću imati za 5 godina, za 10.